Lola SL. Spot odvratan. Rageborn. Tekst je retardiran, kao da ga je moja baba smišljala. Ovo je najgluplja stvar na YouTube-u. Miks je možda okej, ali tekst je stvarno za Drow 377. Ko je Mila Vujačić. Katastrofa. Ovo se ne može nazvati pesmom. Ove idiote treba zatvoriti u neku ustanovu. Samo Disney. Vau, koliki idiotizam na jednom mestu. Ali okej, pesma je zarazna. Kaže, pesma je retardirana. A braće, uđe ti u glavu i terate da stalno pevaš. Gotivno. Kontradiktornost. Boni Pro TMSRB. Okej je riba, ali sisa niđe. Bor da. Sise ko radnički žuljevi. Stevan Antić. Slavi se. Fratello Casanova. Aj, nema neku sisu. Nemanja Sido. Nema, brate, sisu nikad. Ni Saša Grey nema sise, pa je do jaja. Sise, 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 breteu, sise. Teodora Kuzmanović. Vi ste bre njesra! Volim sline. Pozdrav iz